Još 7 dana do kraja glasanja za Naksi zvezdu 2023. Ko je najveći favorit među muzičarima za ovogodišnje priznanje? To nam otkriva Maja Raković, vlasnica i glavna i odgovorna urednica Naksi Radija. Ona je moja gošća, dobrodošli. Hvala vam puno što ste me pozvali. Da, mi smo u toj nekoj divnoj atmosferi glasanja i pripremamo se za 8. uveče kada ćemo proglasiti pobednike i kada, znate, onako poznate javne ličnosti glumci, uglavnom glumci novinari, donose Jeleni Gavrilović koja će voditi celu tu priču, dodelu. One donesu koverat i onda znamo ko je pobednik. Mnogo je kategorija, dakle u 6 kategorija se glasa i veliko je interesovanje naših slušalaca i ljudi da glasaju i fanova. A počeli smo kad glasanje? 15. maja? Počeli smo 15. maja, jeste, 8. završavamo. I sada, ja moram priznati da je ove godine izuzetno interesovanje ljudi koji su nominovani, dakle pevača, kompozitora, i da se vidi da je Naksi zvezda postala, eto, posle 11 godina zaista izuzetno važna i da svi jako žele da dobiju. Važno priznanje. Tako je, regionalno, jedino tako, jako im je važno da dobiju zvezdu. Znate, negde kad gledamo onako unazad, prvu zvezdu je dobio Zdravko Čolić i to je bilo 2011. godine. Dug je put bio do ovde, ali ono što me ove godine posebno raduje, to je da je mnogo pesa i mnogo albuma. Recimo, prošle godine nije bilo mnogo albuma, nije bilo mnogo pesama. Znate, vreme korone i sve. Da se ne podsećamo više. Krenuli smo s osmehom i s tom lepom atmosferom i euforijom, nećemo. Ali sada, ovoga puta, pa mi smo imali mnogo albuma, mnogo divnih koncerata, mnogo njih koji su nominovani za pevača, za pevačicu, za... Ali kad ste rekli 6 ovih kategorija, pesma godine, pevačica godine, pevač, album, muzička saradnja godine i koncert godine. Da. Objasnite mi muzička saradnja. Da, to je recimo kompozitor i onaj koji peva recimo, ili producent i onaj koji peva. Znači, to je neka lepa saradnja i tu ima dosta nominovanih, ima i mladih ljudi koji su tu. To je recimo Iva Lorenz, pa onda to je recimo Sofronijević, Rogati. Vrlo zanimljivih ljudi koji se prvi put sada pojavljuju tu jer su negde tek počeli neku takvu svoju aktivnost. Tako da vrlo su nerešeni rezultati, da vam kažem. Ja svaki Koliko je ljudi do sad gleda? 15. maja je već o danu. Mnogo, ja ne znam tačno, da kažemo, hiljade su u pitanju. Ali stižete da prebrojite? Ma, stižemo da prebrojimo, to prebrojava zapravo jedan robot, zapravo jedan softver veliki i taj softver koji mi imamo mnogo poverenja, eventualno ako neko dva puta glasa sa iste adrese, odmah se izbacuje. Znači, nema prevare, nema mogućnosti nikakve. Idemo na to da na kraju dobijemo rezultate. Vi možete, kada budete glasali, na Naksi.rs glasate, na glasanje. Dakle, glasajte i vi za svoje favorite, molim vas. Ja ih imam više, pa ćete sad vi malo da mi otkrijete ko je baš favorizo, pa ću da znam koga. Ja uvek malo dan glasom neko malo zoste. Pa Sergej Četković i recimo Boris Režak su jako blizu. Dobro. Tu je negde onako bitka za nekoliko, tu ne znam da vam kažem. Onda, pa recimo i kod albuma, onda tu recimo kod koncerta isto, tu je i Željko. Neverne bebe recimo imaju odličan album, na Kiki Lesandrić ima odličan album. Ima dosta njih koji imaju odlične albume, tako da, znate, ja sam tako jednom otišla bukvalno dva dana pred dodelu i rekla ko su favoriti i desilo se da se sve promenilo do onog trenutka dok se, dakle, fan klubovi rade intenzivno. Oni žele da njihovi fanovi pobede, slušalci Naksi Radija koji čim objavimo, odmah imamo glasove, hiljade glasova dođe, tako da, ali neki se izdvajaju, tako da se ja nadam da će biti tako i do kraja, vidjet ćemo. E, ali dobro, ovih 6 smo kategorija pomenuli, ali mi imamo i tu Naksi zvezda za sva vremena, Naksi zvezda za izuzetan doprinos muzici, Naksi zvezda za projekat godine, za producenta, za najbolje stilizovanu muziku. Ko će biti najbolje stilizovana muzička? Isto koliko
Pa, jel smem da vam otkrijem? Ja bih. Evo, ja ću da vam otkrijem da to odlučuje Story. Aha, tako da ja još uvek ne znam ko će da bude. Znam Story da, na ovom njihovom događaju od srede, pa, odatle ja ćemo gledati. Kolegijum, kao što naš aha, kolegijum odlučuje ovim ostalim zvezdama, pa vam tu recimo mogu reći da je nagradu za sva vremena, nažalost posthumno, dobio Kordan Lijekovač, a drugu Massimo Savić. Divno. I za producenta godine, tu je još uvek razmišljamo, imamo dva predloga, još uvek se to razmišlja, ali evo, ove dve su sasvim sigurne. Dobro, ali dosta ste nam sad naznačili šta nas čeka. Osmo, neću više da vas time mučim, neko ostane nešto i za osmi. Ono što me sada više interesuje, rekli smo malo pre, regionalno priznanje. I jasno mi je da ste slušani, jasno mi je da ide kvalitetna muzika sa vaše frekvencije, ali kako, šta je recept toga da povežete region? Pa, prepoznajemo se. Prepoznaje se kvalitet muzike. Ono što je osnovna stvar je uvek kvalitet muzike. Ima i drugih stanica koje imaju okej muziku, kvalitetnu, ali nemaju tu regionalnu povezanost. Da, mi smo nekako uspeli da na jako neki lep način, još mi postojimo 30 godina, dakle, naši kontakti, naše veze datiraju od prije još 30 godina, sasvim sigurno, i onda se tu nekako prepoznala ta ljubav prema toj vrsti pop muzike, tako da kod nas zaista možete čuti mnogo muzike iz Bosne, iz Hrvatske, Makedonije, tako da jeste, najviše jeste one muzike koju bi mogli da nazovemo muzika Srbije, ali mnogo muzike je iz svih delova ex-Jugoslavije. Da, pa opet smo se nekako vratili na ono staro, kad je bila ta Juga, pa i danas kada ih da kažemo, pa to za izvođače iz Hrvatske, kažemo, pa naše, to je domaće. Što je i lepo, i neka bude tako. Nek se svi svojatamo međusobno, to je umetnosti i muzici odlično. Eto, prošle godine je Džiboni odneo ovaj nagradu. Džiboni je dobio zvezdu i za pesmu i za izvođenje. To je bio jedan onako divan njegov koncert na samoj dodeli, to se sve inače dešava u pozorištu na Terazijama i to zaista izgleda onako, ako možemo da kažemo modernim jezikom, glamurozno, ali je to zaista jedan poseban događaj i to je događaj kome se raduju svi. Verujte mi, i oni koji su nominovani i oni koji nisu, vidjet ćete te večeri, bit će svi pevači, muzičari, kompozitori, producenti, svi će se radovati i tuđem uspehu i svom uspehu. Ovo je u stvari naša velika želja Naksi Radija da promoviše pop muziku i u tome smo izgleda uspeli. Ovo je jedna velika promocija pop muzike. Jedna od emisija, i ja mogu reći da i ja vrlo rado slušam i najčešće pratim, jeste Mojih 50. Drago mi je. Vi ćete nam onda vrlo drag gost. Pa znate šta, to mi je problem. Jer kako slušam mnogo dobre muzike, svi, i ja kažem, ako se jednom desi da mene možda pozovu, ja ne znam šta bih, ne bi da se ponavljam, a ne znam šta bih novo rekao. Tako da zaista dobre muzike. A ko će biti gost i ove noći? Možda biti Naksi Zvezda gost? Anastanić će biti gost, sljedeća, ona je nominovana, ne znamo, sa sljedeće nedelje je ona gost. On je tamo sljedeće, ne znam, ali eto, Jana je nominovana, možda i Jana dobije neku nagradu. Posle osmog i Naksi Zvezda. Da, posle osmog će biti i Naksi Zvezda, sasvim sigurno. Ja verujem da ćemo onda ugostiti i najbolju pevačicu i najboljeg pevača, obično to tako i ide. Pa bio bi red, pa naravno. Naravno, ali tu je uvek mesto i za novinare, tako da čekamo i vas. A nije lako izabrati 50, jer ja sam jednom želala da izaberem 50 i da snimim emisiju, pa ne... Posle sam mislila da to ipak nije u redu da emitujemo. Jedva sam došla do 70 broja, jedva, a do 50 nikako nisam mogla, nisam znala šta da izbacim. Jer toliko lepih pesama ima, zaista divnih pesama. A kad treba, ne možete se setiti ni 5. To nekako uvek biva. Pa znači, kad odete na neku proslavu i u neku kafanu, ja ne znam nikad šta. Sve bih, ja ne znam ništa šta. Pa Zdravka Čolić. Čolić, uvek proveren. On je uvek aktualan. Dobro, Majo, ništa, mi pratimo osmog. Hvala vam. Čija ćemo sve imena čuti, koga će Gavrilovićka izvući iz kovertice. Da, da. Ja vam želim da ovako nastavite. Hvala vam puno. I zbog nas, i zbog vas. I eto, da stvarate i neke možda nove zvezde. Hvala vam, i to također radimo i da slavimo pop muziku. Hvala vam puno na tome. Hvala. Hvala na ovom gostovanju, na ovoj lepoj priči za kraj. Hvala.